Zdravo svima. U današnjim KBK razgovorima pričat ću sa Vanjom Nikolić. Vanja Nikolić je edukant kognitivno-bihevralnog koučinga i razgovarat ćemo o tome na koji način se koučing može uvesti u najrazličitije oblasti i teme, kao što je mentorisanje, pisanje i pisanje uopšte. Vanja Nikolić je dramaturg, autor i mentor pisanja, ali Vanja će vam reći više o sebi. Ćao Vanja, baš mi je drago što smo se konačno našle da porazgovaramo, iako smo se pre nekih nedelju dana prvi put onako zvanično upoznale i bilo mi je jako interesantno da te upoznam i da baš sa tobom kao bivšim edukantom sada već kognitivno-bihevioralnog coachinga pričam o tome na koji način coaching koristiš u svom svakodnevnom životu i radu, ali ne bih voljela da ti oduzimam to pravo da ti ispričaš ko si zapravo ti i čime se baviš, tako da ostavljam to tebi. Ko je zapravo Vanja i čime se Vanja bavi? Da. Ovo je to tako jednostavno pitanje zapravo. Može da ima više odgovora i mogu odgovori budu dosta kompleksni. I što ja volim da kažem, svaki dan sam neko drugi, onda zavisnosti od situacije onoga čime se bavim. Ali najčešće se predstavljam kao dramaturg, jer nekako to dramaturg ja koristim kroz život. Ja često govorim da nešto dramaturgije, da negde ima dramaturgije ili nema. Pored toga, radim sa ljudima kao mentor za pisanje i ono na čega sam, ja kažem, trenutno ponosna i na čemu trenutno najviše radim je organizacija Više od knjige, koja pruža pomoć i edukaciju pri samoizdavaštvu. Sjajno. Super, pa to bi bilo onako najkraće moguće, pošto smo mi ovaj prošli put pričali dobrih sat i po dva o svemu onome što radiš, a vratit ćemo se na svaku od ovih tema pojedinačno, jer mislim da je svaka podjednako bitna. Ali ono što je meni jako zanimljivo je da se kod tebe jako rano javilo zapravo interesovanje za psihologiju i da si nekako kroz život i kroz karijeru dosta flertovala sa psihologijom kao takvom. Pa ako možeš da kažeš prosto gde si se negde prvi put susrela sa psihologijom, na koji način i na koji način si je uvodila u svoj život i u svoj rad? Super mi je ovaj izraz flertovanje. Pa sa psihologijom sam se srela tamo gde smo se svi nekako, ja kažem, sreli kad smo morali, to je u srednjoj školi. I tad sam se zaljubila u stvari u psihologiju i bila sam polaznik u Petnici, istraživačkoj stanici Petnici dve godine. I ja sam te dve godine u stvari mislila da ću ja biti student psihologije i verovatno da raditi kao neki terapeut. Ono što je paralelno s tim išlo jeste moja kreativnost i moja ljubav prema književnosti. I nekako, ja iskreno ti kažem sad, ne sećam se baš tačnog momenta kako sam ja donala tu odluku da ipak odem na književnost. Verovatno je nekako ta nekako veća ljubav presudila. Iako sam, ne znam, i maturski rad radila iz psihologije. Moja profesorica srednje škole je bila izuzetno razočarana što ja nisam ipak upisala psihologiju. I ja sam, kako bih rekla, nisam odustala od psihologije. Ja sam bila na komparativnoj književnosti koja podrazumeva kompariranje sa drugim umetnostima. Mi smo imali psihologiju umetnosti tamo. Znači, provlačila se psihologija kroz neku literaturu. Dosta sam čitala ono što sam mogla, ono što mi je bilo primenjivo. Ali negde sam ja kao taj spoj dalje te psihologije i književnosti videla u trenutku kada sam pred kraj fakulteta, ja sam dok sam spremala diplomski, odlučila da odem na akademiju i da probam da upišem dramaturgiju. Jer to je uvek to probanje na akademiju, nikad ne znate zaista da li ćete ju upisati. Ja sam upisala, završila do septembra, odnosno do oktobra, kad kreću predavanja, završila prvi fakultet i opet počela da studiram. I za mene je dramaturgija bilo mesto gde sam ja nekako u svojoj glavi spojila te dve stvari. Zato što kod pisanja drama vi se intenzivno bavite likovima. Zapravo sve ide iz likova i čak se terminologija je ta. Dakle, mi radimo karakterizaciju likova, mi pravimo lične karte likova kojima se do detalja razrađuje odnos sa roditeljima, recimo određenog lika na kom se radi, gde je rođen, kad je rođen, kakve su mu navike, koji su mu strahovi. Dosta se priča o emocijama. I tu sam ja nekako u svojoj glavi, da kažem, pomirila psihologiju i književnost.
E onda se desilo nešto, mene je zanimala dramaturgija baš. To znači da, ok, pišeš tekstove, ali radiš u pozorištu. Znači, radiš na samom procesu koji traje, recimo, 3-4 meseca, nekada duže. I u suštini, kako vam kažem, držiš sve te procese glumačke, scenografske, kostimografske, rediteljske pre svega na jednom mestu. I onda sam tu u stvari videla tu drugu neku stranu psihologije koja je za mene nekako i primenjena, a to je neki rad sa ljudima u tom smislu na jednom kreativnom procesu. Često ovim kažem da je dramaturg kao neki terapeut reditelju, pored toga što je, ovaj, što je tu kao stručno lice. Zapravo je tu da sluša. To sam posle kroz coaching shvatila da sam ja te neke stvari kao aktivno slušanje tu već primenjivala. I tu je sad, sam ja videla psihologiju iz nekog, ja kažem, drugačijeg ugla, a ono posebno što je meni u pozorištu bitno i zanimljivo i nekako ključno jeste publika. Predstava ne postoji dok ne uđe publika i nastaje zapravo u toj interakciji. I vi možete da, ne znam kako perfektno nešto uradite, mislite da ste napravili genijalnu predstavu, ali u stvari taj moment kada uđe publika, shvatite šta ste uradili. I onda je ta druga strana i taj recipijent, i to jeste neka stvar koja se uči iz psihologije umetnosti, baš na koji način to recipijent prima tu predstavu i kako je vidi, to mi isto postalo posebno zanimljivo. Onda sam ja na primjer imam to kao obična publika, pošto mi gledam uvek predpremijerne predstave, onda ja kad nekog predstavu baš me zanima da je pogledam, odem ono deseto igranje, kada se stvarno oseti to kao publika koja nekako bez nekih prethodnih saznanja, uverenja, bez znanja između ostalog sad o kritici pozorišne ili istorije pozorišta gleda i prima tu predstavu. I to je onako bio još jedan neki stepenik. Ja sam to sve posle naravno shvatila da je tu svuda bila uključena psihologija. I ja sam onda u jednom trenutku počela da radim sa ljudima kao mentor za pisanje. I tu je onda nastala i malo potreba za možda nekim ono proširenjem mog odnosa. Znači, nije to više samo kao čitanje nekih knjiga iz psihologije i gledanja to tako nekih fenomena kako sam ih ja shvatila, već da je ono, možda sad bio moment da ja malo drugačije u stvari sad priđem tome. Dobro, znači ti si sa psihologijom flertovala kroz dramaturgiju dugi niz godina, ali tako? Tako ti si mi pomenula da si to radila negde 10 godina. Da. A gde je tu pisanje kao tako, jer pre nego što si krenula da mentorišeš pisanje, ti sama pišeš i imaš dve sjajne knjige koje sam nakon našeg upoznavanja morala da odmah otrčim kupim i ne mogu da kažem da pročitam, nego da na neki način i iskusim, jer su stvarno drugačije knjige, moram to da kažem, ali to ću ostaviti tebi da prosto ispričaš, ali gde je tu pisanje našlo svoje mesto i na koji način si možda i kroz pisanje obrađivala junake, na koji način si koristila znanje iz psihologije u samom pisanju, pre nego što si krenula da mentorišeš pisanje? Sad tu kad kažem to pisanje, sad to se, jel da, isto može razdvojiti. Znači, ja imam drame koje su izvođene na samoj dramaturgiji. Znači, ja jesam radila na predstavama kao dramaturg, ali postoji dosta predstava koje su po nekim mojim adaptacijama urađene. I to je, da kažem, ono neka jedna strana pisanja. Ja ga zovem to školsko pisanje. Knjige su nastale iz nekog mog, mogu slobodno da kažem, iz moje igre. Ja volim da kažem da pišem dečije knjige za odrasle, odnosno knjige za ono dete u njima, koje su možda i zaboravili. I pišem ga iz tog pozorišnog poimanja. Znači, knjiga kao takva tu stoji i vi uzmete, pročitate, ne pročitate, shvatite na određen način. Meni je bilo zanimljivo da nekako taj, baš to što sam ti rekla da je pozorište, predstava postoji kad uđe publika, da zapravo da probam to da napravim u knjizi, da ta knjiga postoji u momentu kada ti uzmeš tu knjigu u ruku i ne samo čitaš, već nekako zajedno sa mnom postaješ autor te knjige. To sam uradila tako što sam pisala dve interaktivne knjige.
Nazivi su vrlo provokativni, posebno prve, i to je namerno, na samom početku knjige stoji, prva knjiga se zove Jebem se, druga se zove Plašim se, stoji apsolutno sve, ono, ja sam obično tu reakciju kao, kao kako se zove knjiga, onda mi se ljudi javaju i kaže, ok, jasno mi je, sve je vrlo detaljno obrazloženo i potpuno je ok što se tako zove. Ovaj, jer to je neki moj poziv i za, na igru, jer recimo vi, ne postoji problem kad se predstava zove Jebene se, jer to je neko mesto gde je jedna od osnovnih funkcija pozorišta je katarza i vi idete tamo radi katarze, radi nekog oslobođenja, i knjige naravno imaju to kao takve, ali meni je bilo interesantno da malo probam na drugačiji način da, da stvari uradim. Ono što sam ja uradila jeste da imam naravno temu jedne i druge knjige, i onda sam kroz različite vežbe interaktivne, sad tu ima raznih, raznih vežbi, koga zanima može da, da pogleda obe knjige, sam zapravo pozivala na tu interakciju. Ja čak delim autorstvo sa, sa svojim čitaocima. Kod mene na, na naslovnoj strani nema mog imena, ime stoji na kraju i onda ispod stoji jedna linija gde se, gde se čitaoc potpiše. I svaka knjiga postaje drugačija nakon tog čitanja i ispisivanja. Tu gde je psihologija, psihologija je mnogo više u drugoj knjizi. Druga knjiga se zove Plašim se i zapravo izlazi iz mog iskustva sa, sa anksioznošću, koju sam ja imala, hajde da kažem, u dva navrata dosta intenzivno i dugo, i rešavala terapijom naravno, i tu u prvoj knjizi pozivam ljude da u stvari je to mesto, i posle mi je i coaching doneo to da, da znam gde je granica kada, kada, kada se ide na psihoterapiju, a do koje granice se je ok da zapravo stvari radiš kroz coaching. I ono što je meni bilo u toj knjizi interesantno, opet iz te potrebe za interakcijom, jeste da ja kada sam prolazila kroz anksioznost, ja sam mislila da se to samo meni dešava, da, da, to, da niko drugi u životu ne prolazi kroz to što ja prolazim. I neka knjiga, pošto knjige o strahu, odnosno iz, iz tog stručnog ugla o anksioznosti, su najčešće subvaparne, imaju te neke tehničke stvari, posebno knjige koje su iz tog repta, imaju vežbe, ali nema, nema tog dela koji će omekšati, koji će zapravo ljudima ih uvesti u te vežbe. I to je nekako bio moj cilj sa, sa tom knjigom. Ono što mi je bitno jeste da sam ja nju, ja sam na samom anksioznosti radila sa terapeutkinjom koja se bavi reptom, a na samoj knjizi sam radila sa drugom terapeutkinjom, gde sam opet prolazila kroz te neke svoje strahove sad iz aspekta telesne psihoterapije, i bilo mi je važno da imam nekoga kao vrstu supervizora za te teme koje ja unosim u knjigu, koja nisu, kako bih rekla, moja ekspertiza, ovaj, da prosto budem sigurna da je to sve na mestu i tačno. Ovaj, tako da tu je psihologija, ali taj deo je nekako potpuno spontan, jer ja sam knjige krenula da pišem totalno iz kreativnog svog nekog ovaj, naboja. Krenula sam da ih pišem negde iz te moje ljubavi prema malo drugačijim knjigama. A to su, to u stvari način da mi neke ozbiljne priče ispričamo možda na malo zanimljiviji i kreativniji način i da stignu do, do, do ono više ljudi. Jasno. Da, pa to je negde bilo i moje iskustvo. Ne bih sada da gledaocima i slušaocima previše odajem, ali ovaj iskušavanje i prosto prolaženje kroz te knjige na različite načine se prosto čitalac susreće sa, sa negde različitim temama. U ovoj prvoj ovoj knjizi koja se zove Jel te jebe mi se, ovaj, stvarno nekako se poziva čitalac da da sebi određene dozvole i određena prava koje možda mi prirodno sebi ne dajemo, i na jako interesantan način ovaj to radi. Dakle, dotiče se nekih i, ajde kažem, psiholoških aspekata i okrećemo se nekako sebi. I ono što je moje negde iskustvo, i to ti do sada nisam podelila, ali ovaj koristim ovu priliku da, da ti dam nekako moj uvid i ovo moje iskustvo i doživljaj te knjige, je da stvarno zastanemo i da budemo malo sa sobom i da se zapitamo prosto koje mi to stvari radimo ili koje ne radimo i zbog čega ih radimo ili ne radimo, i kojim to stvarima bi u životu možda trebalo reći. Ovo, to što i sam naziv knjige kaže, ali mi to ne radimo, tako da je ovo zapravo sjajno.
I obe knjige se nekako čitaju u dahu, ali ovaj deo iskustveni, stvarno čovjek treba nekako da zastane i da bude sa sobom. I dok sam prolazila i kroz jednu i kroz drugu knjigu, radeći te i popunjavajući te delove knjige koje nekako kao dnevnik čitalo treba da popuni sam, zapitala sam se u kojim fazama života bih na koji način ovome pristupila i da li je to sada zbog toga što sam ovde, sada gde jesam, baš sada i ovde, popunjavam to na jedan određeni način. Tako da stvarno mogu da kažem da je i za mene kao psihologa i kao nekoga ko je pročitao tonu literature koje se na ovaj ili onaj način i popularne psihologije i naučne literature koje se bavi ovim temama, stvarno je nekako novo i drugačije. Ali ti si verovatno nenamerno rept spojila i sa, mogu da kažem, ovom prvom knjigom, ono što sam ja doživjela anegdotalno dok sam tražila knjigu po knjižarama i išla da je prosto nađem i da je kupim, je zapravo jedno jako zanimljivo bihevralno izlaganje koje imamo u Reptu, a ti to dobro znaš i ja i svoje edukacije nekako ličnog iskustva na terapiji, da su ti bihevralni eksperimenti i izlaganje jako bitan deo terapije, tako da za svakoga ko ima problem sa socijalnom anksioznošću, toplo preporuku je da ode u nekoliko knjižara i da naglas kaže da mu treba knjiga koja se zove Jebe mi se. Tako da super je bihevralno izlaganje, iako nemam taj problem i prevazišla sam ga odavno. Bilo mi je jako zanimljivo iskustvo i jedan socijalni eksperiment prosto da vidim kako ljudi reaguju na sam naziv knjige, ali kao što si ti zanimljivo primetila i rekla, u pozorištu je svašta dozvoljeno, knjige nekako vezujemo za nešto što je neka doktrina koja se vezuje i za nekako biblioteki. U bibliotekama se ćuti i čita se u tišini, a sve se radi, samo se ne govori naglas. Jebe mi se, a sada pošto odlazimo po te iste knjige, u knjižare, to je nekako drugačije, ali i dalje imamo taj doživljaj da postoje neke određene stvari koje u knjigama jesu ili nisu dozvoljene, a ne vidim zašto bi to tako bilo, jer zaista nekako daje neki novi prikaz i novi pristup i novu perspektivu. Meni je tu super, mislim sad kako si pomenula ove reakcije, ja sam imala razne reakcije, znači to je bilo ono, mislim pošto prva knjiga je izdata pre 4 godine, druga pre 3, znači sad je to već dosta dug period da se one i prodaju i da stižu. Ja obožavam internet zbog toga što je, mislim da ono, ljudi koji su pisali pre 100 godina, u stvari retko kad su dolazili, možda nekim promocijama da ono svojih čitavca, ja kao te ljudi upoznam na kraju, i dosta njih ima tako tih zanimljivih anegdota, ali ono što meni sad opet, sad se vraćamo na ovu temu psihologije, ono što mi je bitno, što jeste jedna, znači stvarno sam svašta očekivala, mislim kad izađeš takvim naslovom, ja negde ja sam bila svesna, imala sam apsolutnu argumentaciju za to zašto idem s takvim naslovom. Ja sam njega u konceptu razjasnila i tako sam postavila knjigu da on vrlo ima smisla. Nijem trenutku nisam rekla da je to visoko književno umetničko delo. Ja i kažem da je to jedna igra i da je to način da koji u stvari malo sebe promisliš i da popuniš kao neki dnevnik. Ali jedna od reakcija koja je došla uz obe knjige jeste došla iz ugla psihologije, i to sad već više puta, potpuno onako slučajno, mislim za mene slučajno, a to je da postoje psiholozi koji zapravo kao vrstu biblioterapije preporučuju sad knjige u svom radu. I to je, ja na primjer, to da nisam mogla očekujem, nego nisam mogla ni da zamislim. A onda opet shvatam i to što ti kažeš da definitivno sam onda postigla to neku vrstu tog katarzičnog iskustva, i da to mi je super nekako kao efekat. I o tome sam baš razmišljala pošto sam završila treću knjigu koja uskoro treba da izađe. To mi je jedno bilo upravo jedno od razmišljanja, to sad dokle sve može da stigne ta knjiga, i to mi je negde sad bilo važno, to o tome nisam ne mislila. da, jeste, definitivno knjige se koriste kao biblioterapija, i čak i ovako napisane knjige gde ti prosto ne pozivaš čitaoce i ne zoveš knjigu nekako visoko stručno
praksom, nekom literaturom, zaista na jedan određeni način čitalaca pozivaju da prođe iskustveno kroz nešto, što koliko god deluje jedno vrlo onako bazično iskustvo kroz koje bi trebalo svi da prođemo, da li je to iskustvo vraćanja sebi postavljanjem vrlo nekih bazičnih pitanja ili iskustvo susretanja sa tim da je okej da se plašimo, je zapravo nešto što, na što mi jako retko sebe pozivamo. Da, a naročito kroz literaturu i kroz knjige. Da. Tako da mi je to bilo sjajno. Da. Pa to sad kad si rekao što plašimo, recimo plašim se je naišla na reakciju publike tek kad je krenula korona. Onako baš. I to je bilo interesantno, jer, znaš kako, kao, ja bi mi se nekako tako zanimljiva i onda su ljudi te slikaju s njom, pa te to šeruju, pa onda meni šalju slike. Ja sam bila jednog to godinu i po dana u potpunom kao ovak druga knjiga, kao da ne postoji. Onda sam kapirala, ok, ali to je sad jedan totalno drugačiji proces koji ti prolaziš negde sa sobom i vrlo često nemaš potrebu da ga deliš. Mislim, to je i bila meni motivacija da je pišem. I onda kad je krenula korona, kad prosto smo mi valjda toliko bili nagruvani tim strahom, da to je počelo da pliva na sve strane, i kad je na nekom nivou i postalo ok reći plašim se, ja sam tad počela da dobijam različite poruke baš u vezi sa knjigom, i kao da je ona tad to je bio njen moment, nažalost, mislim, ali negde možda, ne znam, i na sreću, jer jeste neki pravi način to razgovora sa svojim strahom. Da. Ne, ovo mi je nekako sjajno zapažanje i tera me nekako da razmišljam uopšte o tome šta je sada tema jedna i sam naslov, naziv jedne i druge knjige i na šta asocira. Prosto nekako naziv prve knjige asocira na tu neku dozvolu koju mi treba da damo sebi da nečemu kažemo ili ne, ili da nešto ne želimo, i što u nekoj osnovi ima neku kao sada verovatno i neku zdravu ljutnju i neki inat, a mislim da su negdje istraživanja pokazala da u našem narodu inat je onako ona reč i ona karakteristika koja je najrasprostranjenija, tako da mislim da mi nekako i prirodno, verovatno i kulturološki, ali verujem da bi se to pronašlo i u različitim kulturama, lakše nam je da dozvolimo sebi da se ljutimo, da budemo asertivni, da imamo taj neki zdravi inat ili zdravu ljutnju, nego da se plašimo. Mislim da je prosto strah kao takav emocija koja izaziva negde najveći diskomfort, i samim tim knjiga koja se zove Plašim se, nas logično i tera da se suočimo sa nečim što je jako neprijatno. A baš si lepo i zapazila da li je to sada na sreću ili na žalost što je ta knjiga doživjela svoj moment tek u doba korone, ako je ova pandemija nešto dobro donela. Ako jeste, onda je to definitivno da neke stvari koje je uvek trebalo prosto da se podrazumevaju ili da se bavimo njima na način na koji se sada bavimo, kao što je mentalno zdravlje u životu i na radu i generalno dobro biti prosto ljudi, i to da zastanemo i da se zapitamo kako smo i da li smo okej u različitim segmentima života, natralo nas i malo da usporimo i da budemo tu gde jesmo, jer smo bili prosto sprečeni i da fizički putujemo, u jednom momentu smo bili u lockdownu, što nas je sve na ovaj ili onaj način nateralo prosto da se pozabavimo sobom, i to se negde ogleda i u interesovanju i otvorenosti ljudi da idu na psihoterapiju, da idu na coaching, da se uopšte bave sobom, pa mi to nekako posledično i objašnjava što je takva literatura sa takvim naslovima krenula više da se prodaje, tako da ja bih rekla da je to ipak na sreću, i da je dobro što se ljudi bave tim temama, jer nije sad ovde pitanje da li straha ima više ili manje nego što ga je bilo ranije, nego koliko se zapravo mi bavimo sada tim bitnim temama. Da, i kako ga u stvari prihvatimo. Jeste, to mi, mislim, meni isto to, recimo, jedna od važnijih stvari, vidi se velika promena u tom kontekstu da mislim, vidim ja kad radim sa ljudima koliko ljudi dolazi koji u stvari sad redovno idu na psihoterapiju. Meni to nekako stvarno onako jedna od, volim da kažem, kao što ideš kod zubara, tako ideš i na psihoterapiju, mislim, bar bi tako trebalo da bude. I to stvarno u obe knjige onako stavljam kao poziv, da mislim, ovo je samo plus što ti to i čitaš, ali to je dodatak onome
na koji način ti o svojim temama radiš sa nekim terapeutom ili kočom. Super. A reci mi samo kratko, nećemo da ulazimo u detalje toga, pošto znam da knjiga još nije izašla. Šta će biti tema negde ovako ugrubo te treće knjige pomenula? Da, tema su unutrašnji kritičari i tema je došla zapravo u mom radu, mentorskom radu sa ljudima koji pišu. Ja negde... Pa dugo, mislim, ja mislim da sam prve radionice održala još dok sam studirala književnost. I ali nikada nisam se tome kao posvetila u smislu da sam, da sam videla da tu mogu da dam, ne znam, prosto ja sam to onako više kao za sebe radila. Do jednog trenutka kada sam povezala da bi zapravo taj proces koji sam naučila iz pozorišta mogla da prebacim na jedan proces pisanja knjige. Pisci se, kao svi ovi neki mitovi koji idu uz pisce, kao što si rekla, knjiga mora biti takva i takva, to je samo, znači samo na ovaj način, samo sedimo u bibliotekama u tišini i čitamo. Na neki sličan način se doživljavaju i pisci. Sad kad to kažem, mislimo ono mi mahom mislimo na ljude koji pišu fikciju, znači koji pišu romane ili neku kratku priču, i onda ostane jedan segment ovih knjiga koje su u stvari trenutno mnogo čitanije i po nekim statistikama, a to su knjige koje u našoj zemlji čak nemaju neadekvatan prevod, a to je nefikcija, odnosno non-fiction. Gde kod nas se to vrlo često strpa u onaj koš self-help literature. Aha. A u stvari je tu mnogo više knjiga. Znači, tu su i biznis knjige, tu su putopisi, tu su različite vrste memoara, tu su i knjige iz psihologije ili iz bilo koje druge sfere stručne, koja se onda pretače u knjige. Ja sam onda shvatila da ako bi se, na primjer, nekome kao što si ti ili nekome kao što je Mija, znači neko ko ima ekspertizu, ko ima šta da kaže o određenoj temi, ali ne želi da to bude suloparna knjiga koja će biti udžbenik samo za, recimo, studente psihologije, da bi ja u stvari mogla da pomognem tim ljudima da naprave nešto, ne mora naravno da naprave knjigu kako sam ja napravila, to bi možda bio ekstrem, ali da unesu neku vrstu zanimljivosti i kreativnosti u takve knjige. I da onda prosto imamo, jer meni nekad bude žao, ja čitam i stručne knjige, ali meni nekad bude žao koliko neke knjige budu nečitljive, zato što u stvari neko ne razmišlja o tom segmentu, nego verovatno su pisane za studente psihologije, na primjer, a mogu zaista da budu to popularna filozofija, popularna psihologija. I onda sam u tom nekom promišljanju došla do tih svojih programa, u stvari, odnosno do svog mentorskog programa i načina na koji radim sa ljudima. Došla sam do toga da taj moj proces, odnosno to što sam naučila u pozorištu, možemo da prebacimo na proces pisanja knjige i da možemo u stvari da dođemo do jedne celine kakva je knjiga na kraju. Super, pa baš je to i bilo moje naredno pitanje. Sada kada smo prosto pokrile tvoje knjige i tvoje iskustvo pisanja, kako izgleda zapravo taj mentorski program? Meni je to bilo jako zanimljivo da čujem, jer kao neko ko prosto ne piše, nego je konzument, nikada nisam razmišljala o tome šta se procesno dešava sa te druge strane, a tek prosto da postoji ta tačka gde neko zapravo mentoriše to pisanje, naročito na način na koji ti to radiš. Tako da baš bi mi bilo zanimljivo da čujem i da naši gledalci slušalci čuju kako izgleda taj jedan mentorski program, od čega je sačinjen, kako izgleda proces, ako bi mogla to da opisati. Da, naravno. Mi radimo, dakle, ovo su neki ljudi sa kojima radim i tu sam negde i našla tu kao zanimljivost, šta bi bilo kada bi ja na taj način zapravo radila sa ljudima, i onda sam sklopila program. U programu pišemo, mislim, sad proces je naravno za svakoga drugačiji, zavisno od toga komu se ko posveti, koliko često piše, ali nekih 6 meseci prolazimo neke osnovne alate koji su nam neophodni da bi uopšte sklopili strukturu, znali iz kog ugla pripovedamo, ko su nam likovi, šta je uopšte ideja knjige, za koga pišemo. I onda imamo još neka 3 meseca do 6 meseci neke podrške u tom pisanju.
Ono što je meni nekako tu bitno jeste baš reč proces. Odnosno svest o tome da nije samo ta knjiga do koje mi idemo važna, već nekako sve tačke kroz koje mi prolazimo. I tu sam ja u stvari, pošto sam samo sam preletela preko svoje teme, svoje treće knjige, pošto valjda mi još uvijek nije, nisam još predala svetu, pa ne komuniciram još uvijek. Ja sam u stvari u tom radu i došla do te priče u unutrašnjim kritičarima, jer puno ljudi, većina ljudi sa kojima radim, u stvari dođu do te teme. Mm-hmm. U samom konkretnom pisanju, to se najčešće zove blokadama u pisanju, mm-hmm. ali meni nekako to nije bilo dovoljno da to budu samo blokade u pisanju, da mi sad nekako tragamo za tim kako dolazimo do tih blokada. I onda sam nekako tu polako opet čitala, čeprkala, tražila i došla prvo do unutrašnjih kritičara. Onda mi je to bila neka prva stanica i tad sam i krenula da pišem knjigu. Opet sam imala neki svoj način na koji ću, ali to sad neću ni previše da pričam o tome, na koji sam pristupila tome, ne samo da pričam o unutrašnjim kritičarima, već mi je nešto drugo bilo bitno. I u tome sam u stvari shvatila da nekako kao da teku dva procesa pri tom pisanju knjige. Mm. Jedan je, ja pošto sam prošla sad već kao i predstava puno, detektala sam uvek ista mesta. Znači svi koji uđu u program ili koji se bave nekim kreativnim poslom, dođe jedan onaj trenutak kao promisliš da je to genijalno, si smislio najbolju stvar na svetu. Onda kreneš da radiš na tome, onda odjednom si u fazonu ovo ništa ne valja. Onda sledeći nivo kad treba da budeš dosta uporan, da budeš konzistentan u tome što radiš, onda misliš ovo nikad neću završiti, mm-hmm. ovo nikada neće uopšte ni postati knjiga. I to su stvari ta dva. Jedan je kreativni proces, jedan je vrlo ličan proces i taj ličan proces je u stvari to mesto gde sam ja shvatila ovo je sad opet psihologija. Mm-hmm. Ali sad na neki drugi način i onda sam se zapitala aha, pa koji su sad neki mehanizmi koji se nalaze iza svih tih procesa kojima se ljudima dešavaju, jer su vrlo slične rečenice. Ja sam u jednom trenutku uvela neki upitnik za svoj mentorski program. Trenutno mi je upis i uvek mi je taj upitnik najzanimljivija stvar. Najzanimljivija zbog toga što se rečenice ponavljaju. Mm-hmm. Pa što sam htela da te pitam, pošto si identifikovala unutrašnjeg kritičara kao jednu od glavnih tema, to je glavne blokade koje ljudi koji pišu imaju, šta najčešće unutrašnji kritičar govori čoveku ili ženi koji piše? Pa, najčešće su to nema šta, talenta, mm-hmm. Nećeš završiti, nisi dovoljno dobar ili nisi dovoljno pametan ili ne znaš da pišeš, to ide ono baš do ekstrema. Mm-hmm. To su neki najčešći i veliki problem sa prokrastinacijom. Mm-hmm. Znači to je problem zato što je to dug proces. Mm-hmm. Pisanje, mislim, ne možemo da zamislimo da ćemo sad završiti za 6 mjeseci neku knjigu. Mm-hmm. Mogu postoje knjige koje se završavaju, ali to je isto pitanje koliko procesa imamo pre toga. Mm. To je ono što neki ljudi nisu svesni. Ako ste prvi put ušli u pisanje toga, pa mislim koji u bicikli kad učite da vozite, nećete iz prve sesti početi da ga vozite. A ako ste već nekada vozili bicikli, možda će vam samo trebati malo da se podsjetite ako niste recimo 10 godina. Tako da je to velika razlika. Znači neko ko možda, ne znam, to prošao, na primjer kao ja akademiju, pa nije dugo pisao, pa je sad onda seo da piše, opet ima iza sebe taj rad i tu ulaženje u neku vrstu rutine. I tu prokrastinacija jeste velika tema, a iza nje negde uvek stoji perfekcionizam. Mm. Jer šta sam ja nekako detektovala, i to mi je sad bilo u ovoj knjizi baš bitno, o tome dosta tu pišem, vi kad uđete u knjižaru, evo sad ovde su nam knjige, jel da? One su savršene. Mislim, one imaju lepe korice, unutra je sve, mislim, ako naravno urađeno kako treba, unutra je sve bez greške, vi to čitate, to sve tako deluje nekako pitko, onda kažete, pročitao sam knjigu za jedan dan, kako. I tu se desi jedna stvar, a to je da čovjek nije svestan procesa u stvari. I onda kad sedne da piše, ja to vrlo često imam, da ljudi misle da se tako otvori beli papir i sad kao krenem. I to će samo tako da izlazi. Ja volim da kažem ono,
mi imamo verzije, final, finala, finala. Znači ti napišeš finalnu verziju i onda pišeš još jednu finalnu verziju i onda napišeš još jednu finalnu verziju. I onda je to isto jedan od mojih zadataka, gde negde to jeste takođe rad sa unutrašnjim, na perfekcionizmu, da shvatimo šta je u stvari proces, da shvatimo kako izgleda prva verzija knjige, da shvatimo koji su sve koraci u stvari do toga da ti vidiš svoju knjigu oštampu. Shvatimo, postoji neko ko se zove lektor, ko se zove korektor, onda da postoji ono, neki dizajner koji sredi tu knjigu da to izgleda baš tako. Znači da je tu puno, puno tih koraka koje je potrebno preći i zapravo nekima čak i ne treba razmišljati sad u ovom trenutku zato što im nije ni vreme ni mesto, nego ono, sad smo tu, šta radimo, pišemo prvu verziju, kakva je prva verzija, kakva god. Znači, važno. I tu je taj takođe rad na perfekcionizmu. Znači, ne može prva verzija biti savršena. I pre coaching edukacije, pošto ćemo pričati o tome kako si zapravo došla do coaching edukacije i na koji način ti je ona pomogla u radu i šta si iz coaching edukacije unela u mentorski program. Na koji način si sa polaznicima tvog programa adresirala ove teme? Na koji način kada identifikujete da postoji taj unutrašnji kritičar koji nam govorite sabotirajuće stvari, šta radite sa tim? E pa to, mislim, ja sam zato i krenula u potragu za nečim što će mene osposobiti da ja to radim na malo drugačiji način. Ja ne mislim da to nisam radila na dobar način. Ono što sam nekako uvek imala jednu vrstu ograde jeste da sam nisam ulazila u teme u kojima do u tom trenutku nisam imala mnogo veze. Imala sam određene alate, imala sam recimo i alate terapeutskog pisanja kroz koje sam prošla neke kurseve pa sam ih imala i najčešće sam prolazila kroz terapeutsko pisanje. Najčešće sam odvajala taj deo koji se tiče unutrašnjih kritičara u smislu ispisivanja dnevnika, određenih vežbe, ono što koristim u svojim knjigama i to neka vrsta, kao ja volim taj pogled od gore, to je taj pozorišni pogled od gore gde ti u stvari se izvučeš iz te svoje iz unutrašnje perspektive i vidiš, ok, sad gde sam ja, gde je moj tekst, a gde je sve ovo što pričam o tekstu, što sam ja posle shvatila iz repta, odnosno iz KBK, šta je konkretno i naučila da definišem. Ali recimo da to su bile neke moje metode, nakon dosta to pozorišne ili nekako iz tog terapeutskog pisanja, iz tog konteksta i puštala sam ljude da samo osveste da su to dva različita procesa, da sve to što unutrašnji kritičari govore je okej, ali da to smeštaju na neko drugo mesto, a to su najčešće dnevnici, a da smo mi u ovom procesu ovde zbog određenog teksta koji ima svoju ideju, strukturu i to je ono što drži taj tekst. Tako da to je bio taj prvobitni način na koji sam radila sa ljudima, koji se dosta promenio u poslednjih godinu dana. Jako mi je bilo interesantno kada si mi pomenula terapeutsko pisanje kao takvo, jer se pisanje i vođenje dnevnika i koristi negde i u terapiji i u coachingu i u okviru domaćih zadataka i generalno kao savet prosto ljudima, jer ima svoje pozitivne strane, ima velike benefite, ali terapeutsko pisanje i edukacija iz terapeutskog pisanja kao takvo mi je bilo potpuno nešto novo. Šta bi negde izdvojila da su možda bile neke tehnike ili stvari koje si koristila vrlo onako konkretne i koje možda i dan danas koristiš u okviru edukacije, to jest programa, koje si primetila da ljudima baš onako pomažu. Ja volim te tehnike koje negde kombinuju terapeutsko i kreativno pisanje, koje, na primjer, podrazumijevaju vežbe gde se vi vraćate u prošlost. Znači, gde ne znam, ja čak to nekad je to znala da mi bude prva, ali kad nisam bila toliko fokusirana na knjigu, jedna od prvih vežbi, to je da se uzme neki predmet koji nam je iz nekog razloga značajan emotivno i da se samo na osnovu nekog osjećaja, znači ono ili idemo iz taktilnog ili iz vizualnog, ili, znači može biti predmet, može biti zvuk, može biti, znači iz bilo kog ono, čula da ulazimo u neku emociju koja nam je, na primjer, iz detinjstva, ne mora biti nužno iz detinjstva, koje smo vezani. Još jedna, terapeutsko pisanje tu nekako je bitno da nema tačnih i netačnih odgovora, znači kod kreativnog možete imati nekog mentora ili urednika koji će reći na ovaj način možeš da poboljšaš svoju priču, ovo je slabije, ovog lika je moguće odraditi ovako, ne znam, ovaj scena ti ne treba. Kod terapeutskog nema toga. Znači, terapeutsko pisanje je sve što napišeš je okej i sve što napišeš je tu u funkciji toga da ti spoznaš neke stvari, odnosno da
prosto sagledaš možda sad na drugačiji način. I tu je super opet taj kombinovanje kreativnog i terapeutskog, jeste kada ulazim u dijalog recimo sa nekim ko nam je bitan, u roditeljima, ne znam, braćom, sestrama ili ne znam, nekim učiteljima. Ja baš u ovoj knjizi ulazim sa nekim profesorima u dijaloge i gde se zapravo, ja sam spoznala da su mi oni usadili neke unutrašnje kritičare, pa se na taj način u stvari sam se vraćala u to gde je tačno to mesto. Ima dosta alata, ima dosta tehnika. To je inače jedna od stvari koje smo mi u organizaciji Više od knjige zajednički postavili da je to neki prvi projekat, a to je baš terapeutsko pisanje. Tako da, eto, bit će verovatno više priče o tome na nekim još mestima. A kako generalno ljudi koji pišu, s obzirom da je to nekako njihov kreativni proces, koliko tu ima otpora kada naiđete na to da se sada otkrije ili da se osvesti da postoji neka psihološka ili emocionalna blokada vezana za pisanje, koliko nađeš negde na olakšanje kod njih, koliko se javi otpor i na koji način se onda prevazilazi taj otpor? To je isto, to je dosta individualno. Neko recimo dođe s tim, ja nemam unutrašnje kritičare, i ja nemam blokadu. I onda prođe dva meseca i stvarno to osoba super radi, prođe dva meseca i ti shvatiš da ona ne radi, da je zapravo u blokadi. I onda je sad pitanje načina kako se dolazi do toga. Ja procenim, zavisi, različito ljudi ulaze u proces, različito ljudi pišu. Znači, neko recimo od strukture dođe sa strogo postavljenom strukturom, onda, na primjer, ima neku malo otpor da se, ne znam, oslobodi, da bude kreativniji u nekim segmentima, dok neko samo pusti, piše, pa i ne može da, na primjer, postavi strukturu. Tako da, u zavisi od toga kako je ko u procesu, uopšte tako nekako ide taj rad sa unutrašnjim kritičarima. Najčešće ljudima značajno da osveste svoje unutrašnje kritičare. To isto radim kroz neke vežbe, bukvalno pravljanje lika. Znači, jer ono što je unutrašnji kritičar, da kažem, važno, jeste mi negde identifikujemo svoj glas sa glasom tog kritičara i onda pomislimo da smo to mi. I tu je samo važno osvestiti negde, shvatiti da to što se govori, da to nije naše, da je to od tog kritičara i bukvalno se napravi kao lik. I tako da to meni bude omiljena vežba, to je kakav je čiji kritičar. Zašto svi budu tako nekako kao neki mali patuljci, ili kao, često budu to neki ti likovi, zato što se oni često jave u detinjstvu, odnosno neko nam iz, to su rečenice koje nama neko u stvari izgovarao, i onda često budu to kao neke Mary Poppins ili neki patuljci, često budu to neki likovi koje smo zapamtili, koje smo uvezali sa njima u detinjstvu, na primjer. Da. Ne, meni je ovo potpuno sjajno, jer kada si mi prvi put rekla da mentorišeš pisanje, ja sam vrlo mislila da je to jedna onako tehnička stvar. I sada se pitam koliko i ti ljudi koji pišu, kada dolaze na tvoj program, verovatno se dovoljno informišu pa i znaju prosto šta ih tu sve čeka i šta program nudi, ali koliko zapravo očekuju da će oni tu doraditi tehnički deo ili dobiti tu pomoć sa tehničke strane da bi ta knjiga ili delo na kome rade izgledala bolje, a koliko zapravo očekuju da će se baviti tim nekim temama koje su potpuno onako lične. Pa ne očekuju. Mislim, meni je zato, a to je ona stvar koju najviše vole na kraju. Mislim, to je ono što je interesantno i onda meni je jako teško i da kao pričam o programu napravi, ja pričam tehničke te stvari. Kao da učit ćete to, radit ćemo ovo. I onda vrlo često izađem s tim, svi smo mi to dobili, ali meni je najvažnije kao, ne znam, lični proces. Onda imam ljude koji tako idu beskonačno dugo, pišu, nastavljaju, ne znam, završi jednu pa nastavljaju drugo. Baš zato što to negde shvati kao izvestan rad na sebi. Što prosto pisanje stvarno jeste, ne može mi da se odsečemo od, mislim, pisanje jeste na kraju krajeva naš pogled na svet i način na koji mi doživljamo stvari i onda ga smeštamo u knjige. Bar taj deo koji ja negde mentorišem, a to je to pisanje ne fikcije, a i kad pišemo fikciju vrlo je slično, samo što onda to stavljamo u potpuno zamišljene likove i negde podređujemo samoj priči. Da.
Zanimljivo mi je nekako kada se svede na prosto te vrlo jednostavne činioce, ideš na program mentorisanja tvog pisanja da bi na kraju napisao tu knjigu, ali zapravo proces je tu ono što je proces bitno, je ključan. Ono što si ti sama rekla, jer prosto ako je pisanje jedan vrlo onako kreativan proces koji radimo zbog sebe samih i ta knjiga se piše verovatno u mnogim slučajima i zbog nekih ličnih tema ili ličnih interesovanja, koliko zapravo onda tim nekim temama koje si ti identifikovala da su glavne blokade kao što su unutrašnji kritičar, perfekcionizam, prokrastinacija, koliko zapravo sebe sabotiramo u tome da autentično uživamo i budemo tu u tom trenutku u kome uživamo u procesu zbog koga smo zapravo i krenuli to da radimo, jer nekako mi je logično da to ljudi rade zato što vole sam proces, a krajnji onaj ishod koji je napisana knjiga je zapravo samo nešto što izlazi iz tog procesa i što onda može biti jedno sjajno delo ili dovoljno dobro delo. Da, tako da. Je, tako je. Da. Tako da verujem da je negde i taj rad na perfekcionizmu i samom pisanju zapravo proces u kome ljudi idu ka tome da definišu šta je to dovoljno dobro. Jeste. To najviše radimo kroz to učenje kako treba da izgleda da prva verzija teksta. A to je da je važno da ona postoji. Jer vi kada napišete, ne znam, 100 strana teksta, koji su kakvi takvi, znači imaju svoje mane, neke su fenomenalne, neke su perfektne, neki ništa ne valjuju, ali vi imate 100 strana teksta i onda uzimate 100 strana teksta i ispravljate. I onda je okej da se možda čak i neki taj perfekcionista pojavi, ako je do tad već nije potpuno nestao, jer imate nešto na čemu radite. A na početku sedeti nad jednom stranom teksta i ispravljati je beskonačno zapravo ničemu ne vodi. Jer nećemo nikad stići do tih, nećemo u stvari stići do knjige. Tako da zato je perfekcionizam nekako baš važna tema. Ja sam to opet negde kasnije shvatila i shvatila sam iz onoga što mi radimo na akademiji. Vi kad upišete akademiju, stvarno mislite, mislim, svi oni glumci misle da će postaviti hollywoodske, ali zaista to osjećaju, ne bi bili tu da to ne osjećaju, da će oni završiti u Hollywoodu. Ja sam stvarno mislila da će dobijati neke nagrade kao dramski pisac. Znači, svi dođemo sa tim nekim ciljem ili sa tom nekom slikom koja je najčešća, ajde tako da kažem. I mi pišemo, znači imamo dva glavna predmeta, to je scenarijo i dramaturgija, i mi završavamo godinu tek ako predamo, to bude recimo u prosjeku 200 strana teksta po predmetu. Znači, to je nekih 400 strana teksta godišnje, vi studirate 4 godine. Od tih koliko sad mora strana teksta. Ja sam čak kao, kažem, ok, prošla, meni je izvedena jedna drama za decu, pročitana jedna drama za odrasle, jedan scenarijo je pretvoren u film i to je to. Znači, to je u odnosu na celu tu brojku možda, ne znam, 10 ideja, ako i toliko. I sad, to u tom trenutku meni, naravno, ja sam svaki dramski tekst, svaki scenarij koji sam pisala, ja sam ga pisala sa idejom da će to negde, jer stvarno postoje studenti koji izađu i na trećoj godini im bude postavljena predstava u pozorištu. Ja sam nekako sa tim, s tom idejom pisala. Međutim, shvatite da to ne ide tako, da to je život različite vrste okolnosti. U osnovu, ja sam otišla to u rad kao dramaturg, meni je to u tom trenutku bilo zanimljivo, ali ono što posle sam ja dobila iz toga jeste da je u stvari to meso, to su ti neperfektni tekstovi. To su ti tekstovi koje sam ja pisala da bih u jednom trenutku došla do toga da kažem, ok, evo sad ću ja da napišem knjigu ili sad ću ja napišem, ne znam, ovaj dramski tekst koji će baš konkretno ovako da izgleda. I to je u stvari ja ih zovem bačene strane napisanog teksta, koje nikad nisu bačene, mislim. To je ono što negde mislim da je važno, to što si ti rekla, dovoljno dobro. Znači, to prihvatanje da u stvari je dovoljno dobro i ako mi na kraju, ja imam ljude koji dođu da bi napisali određenu priču, pišu je na primjer 3-4 meseca i odustanu od nje zato što im je bilo samo bitno da tu priču negde smeste. To je možda neka lična priča, ne znam, koju su eto hteli da dokumentuju možda zbog porodice ili nečega, ali to što nije priča koja je vredna bavljanja u smislu knjige. I onda je to najveći uspeh u tom trenutku tog procesa, to je da ti shvatiš da je to okej, uzo si, napisujem još neke 50 strana negde, ko zna, možda će neko nekad to i da čita.
Ali taj ceo proces koji si prošao i u stvari rekao, ok, ovo i ne mora biti knjiga, je ono što dobiješ iz procesa. Uvijek pominjem jednog super dečka, bio jako, jako vredan, s kojim se čak nisam radila na ovom velikom programu mentoru na radionici 2 meseca, koji je dolazio redovno, pisao redovno, čak dobro pisao, i onda je posle na kraju celog programa rekao, ok, ja sam ovo pisao i sam uvijek imao želju da pišem i hteo sam da vidim da li je to za mene. Ja sam sad svestan da ovo nije. Ja možda ne, kao možda će nekad biti. Trenutno ja ovo ne uživam dovoljno, nekim drugim stvarima uživam više i to nije za mene. I to meni recimo, to je tačno to kao možda neki perfekcionista došao i ovaj, shvatio da i ne mora u tom segmentu da bude perfekcionista, da je okej, okay, da to otpusti, da to nikad ne uradi. Da, to je sjajno, ali osvestio nešto što je jako bitno da, za njega u tom momentu bilo. I sad interesuje me gde u okviru mentorskog programa si ti identifikovao da to, da ti prosto možda fale neka znanja ili da bi ti koristila neke dodatne tehnike i kad se uopšte javila potreba interesovanja za coachingom i na koji način si uopšte došla do edukacije iz kognitivno-behavioralnog coachinga? Pa nekako se uz sve to javila. znači, ja sam postavila jedan taj modul kao rad sa unutrašnjim kritičarima. I ja sam, evo, kao što sam ti rekla, ja sam radila na tome. I onda sam prvo počela da pišem svoju knjigu. Onda sam već tu detektovala, pošto sam nekako pisala na isti način kao i prethodne, da bi tu moglo da postoji još nešto. I da bi mogla da imam neku vrstu ono, edukacije iz coachinga, ja sam to tako u tom trenutku videla, koji može da mi pomogne da baš taj drugi deo procesa, jer ovo je kao, ovo znam, ovo sam naučila na 2 fakulteta, da mi taj deo procesa nekako još osvetli iz drugog ugla. I dosta sam ja istraživala šta bi to moglo da bude. Ono što me ovde nekako što mi se dopalo, da kažem, su 2 stvari. Jedno je što sam poznavala već rept, sad doduši iz ugla klijenta, ali rept je takav, i ono, ti to naravno znaš mnogo bolje nego ja, da klijent dobije alat, znači nauči ga, odnosno terapeut mu daje i stvarno mu daje u smislu da mu bude, ono, ja kažem da sam ja tako i naučila, da naučila sam u stvari šta da radim sa svojom anksioznošću, da mislim da mi da ono, najveća sreća što sam na rept naišla u tom trenutku, a nisam bila svesna da je to baš nešto što ti je potrebno. Tako je, da. Tako je. Tako da to je bio jedan, znači to je jedan razlog zašto sam se negde videla da je kognitivno behavioral coaching to što me zanima. A drugi razlog je psihologija. Mislim, kao taj predmet psihologije je bio jako bitan. Kad sam završila edukaciju, to sam baš podelila na nekom svom profilu, ja sam u stvari shvatila da sam ja sebi dopustila tu psihologiju. Jer ja sam je uvijek negde stavljala kao, ja sam odustala od nje, kao, mislim, tad kad sam otišla na književnost i kao, ne mogu ja da budem psiholog, ali nisam dozvoljavala sebe ni kao taj segment u radu koji ja već na neki intuitivni način jesam radila. E, očigledno sam ovde dozvolila sebi to. I ono što, mislim, je moje bilo prvo pitanje kada sam sa Mijom razgovarala jeste da li ću ja dobiti konkretne alate. Su meni stvarno bili potrebni konkretni alati koje onda mogu da inkorporiram u svoj program i da ih koristim. Mm-hmm. I onda se ovo stvarno pokazalo kao najbolje rešenje, jer ovo su alati koji su opšte primenjivi i vrlo su jednostavni kada pogledaš, mislim kad ih usvojiš, naravno verovatno sa strane gledajući nisu toliko. I meni je bilo super, ja sam recimo u toku edukacije puno stvari koje smo učili automatski prebacivala, imam cijele godine grupu, prebacivala automatski u taj svoj jezik, ajde da kažem. Pa sam, ne znam, recimo neka iracionalno uverenje, recimo ja ne mogu da napišem knjigu ili ja nikad neću da napisati knjigu, prebacivalo to ja mogu da napišem knjigu ili šta mi je potrebno da bi napisao knjigu ili sam postavila određena pitanja, znači samoj sebi sam olakšavala učenje pre svega, a onda sam i samim tim dopisivanjem, da ja tako zovem dopisivanjem ili prevođenjem, dalje to davala ljudima sa kojima radim i super mi je bilo baš to što sam prepoznala, jer neka moja osnovna postavka jeste da svi mogu da napišu knjigu. Ja kažem svi, jer to je
je zapravo je neko to iracionalno uverenje da samo određeni mogu da napišu knjigu. Mm-hmm. Samo oni koji su talentovani. To su sad sva ta uverenja o talentu, inspiraciji, koje i dalje su aktuelna, koja postoje ljudi koji stvarno misle da sad ti moraš biti super talentovan. Oni pitaju kao, kako pišeš? Kako sedne i pišem? Kako možeš sedne i pišem? Pa sedne, mislim, ja najčešće imam rokove. Kao što ti odeš na posao svoj, sedneš, radiš na projektu, ja tako sednem i pišem. Postoje alati kako ja dolazim, ulazim u flow. Postoje način na koji ja olakšam sebi taj ulazak u flow. Sedem i pišem. Nema tu mnogo filozofije. I tu jeste rad zapravo na tim iracionalnim uverenjima. I to je meni bilo super za nju, kad sam to kao shvatila, aha, postoji iracionalno uverenje. Da sam ja i krenula od toga da sam rekla ljudima, možeš da napišeš knjigu. E onda sad, šta je meni sledeće, na primjer, tu bilo zanimljivo u coaching psihologiji, je bilo to, aha, mogu, dobro. I sad kako mogu? Sad ću ja tebi reći kako možeš. E sad ono, opet, gde mi je KVK bio zanimljiv, jeste u tom pristupu, znači mogu ja tebi dati alat, ti možeš da se vraćaš, ne znam, da uzmeš i da, ne znam, počneš i da si vredan 5 dana, pa da opet prokrastiniraš, pa opet uzmeš, pa počneš, pa si vredan, pa opet prokrastiniraš, znači da iza te prokrastinacije je nešto drugo. Znači postoji najčešće neki perfekcionista, znači postoji neki psihološki problem koji je iza toga i tu sam, to je ono što sam ja izvukla iz edukacije i što mi je ono beskreno važno i nekako sam stvarno sad taj jedan deo procesa mnogo promenila. Ja još uvijek ne radim coaching, odnosno sad opet mislim da ga ne radim, kao što sam mislila da ovo intuitivno radim, jer sam shvatila da na nekom nivou radim u onom početku procesa kada ljudi u stvari dolaze do ideje. Jer to je moment kada ja ne mentorišem, već samo postavljam pitanja. Mm-hmm. Tako da to jeste isto neka vrsta, ali meni to je dalje onako kao samo deo tog mog procesa, tako da ko zna gde će sad i taj deo da ode. A koliko ti je coaching recimo u tom delu procesa ili generalno pomogao? Šta je možda najveća dobit za tebe, a šta bi rekla da je najveća dobit ovaj za polaznike tvog programa? Pa za mene je ta dozvola da se bavim psihologijom, zaista. Mislim da mi je baš velika dobit jeste i kako sam i došla do te dozvole, to je to postavljanje baš jasne granice između terapije i coachinga i zapravo konkretno objašnjavanje šta coaching jeste. Mislim da je tu Mija nekako kod nas uradila ogromnu stvar, da je zaista objasnila šta jeste ili šta bi trebalo da bude, šta može da bude kada se radi na način na koji se radi dobro, ajde da kažem. A gde je psihoterapija? Ja odbijam ljude kad prepoznam, mislim odbijam, ili odbijam teme kada prepoznam da njima potrebna psihoterapija. Dakle, da to nije samo sad neki, ajde da kažem, coaching, ja to ipak zovem mentorstvo, znači neki mentorski rad na pisanju, već je to tema koja je za terapiju. I ono što je interesantno, znači na mojoj prošloj grupi, koja je, jedan deo njih je završio knjige, jedan deo je još uvijek u procesu, svi su na neki način prošli psihoterapiju. Ja sam sad to već ono kao, ne mogu da postavim kao uslov, ali pitam ili nekako spontano provučem kao temu, jer puno znači, to su ljudi koji dođu svesni toga negde šta ide u psihoterapiju, a šta ulazi u ovaj kreativni proces. I to je meni bilo, to je bilo najznačajnije. A polaznicima mislim da su upravo to što sam ja, na primjer, prokrastinaciji i perfekcionizmu prišla sa jedne druge strane, kroz alate koje sam naučila i koje sam usvojila, gde oni, na primjer, sad su u maniru da sve to super, kao sad ću ja to da koristim za pisanje, ali već sam počeo da koristim za slanje mailova na poslu. Sjajno. Tako da u stvari počnu da primenjuju, mislim, inače imam te često reakcije da potpuno se promeni način na koji vide sadržaj pisani. Da počnu, na primjer, drugačije da pišu mailove, da izvlače bitno od nebitnog. To je nekako ono što dođe usput, što, mislim, ja to ne radim s ljudima. Ali prosto dođe, zato što sve je to manje više isto. Mislim, sve strukture, svaki tekst ima početak, sredinu i kraj, tako da ne može se od toga pobeći.
Jasno. Dobro, znači ti si negde došla do ove edukacije tragajući za nečim što ti može pomoći da pre svega bolje razumeš i adresiraš ove neke teme. Mislim da si rekla da je prvenstveno to bio unutrašnji kritičar, a onda posredno i sve ove druge teme. Tako da sve neke tehnike koje KBK nudi i generalno rep nudi su kod tebe naišla na neku pravu primenu. I meni je bilo sjajno kada sam čula, jer da si me pitala, ja sam tebi i upoznala na edukaciji jer sam bila supervizor na jednoj od grupa, i kada sam čula čime se baviš, meni je to bilo jako interesantno, ali da me neko pitao, iznenadila sam se prostor, da me neko pitao pre toga na koji način i kako bi kognitivno behavioralni coaching mogao da se poveže sa mentorisanjem u pisanju, rekla bih da sigurno može, ali ovo mi je zapravo iskustvena nekako potvrda i onako in vivo eksperiment gde sve repti kognitivno behavioralni coaching mogu da rade. Ali moram da primetim i da pošto je prvi susret i prvo snimanje, prvi razgovor uvezani za kognitivno behaviorni coaching koje sam snimala sa Anjom, ovi su bili zapravo na temu koliko psihologije ima u coachingu. Ti si vrlo lepo ovim to potvrdila i koliko zapravo je bitno da poznajemo psihologiju. Ne moramo njom da se bavimo, ne moramo biti psiholozi da bismo radili coaching, ali je bitno da poznajemo te neke osnovne stvari vezane za psihologiju da bismo mogli da prepoznamo ove neke bitne teme. U tvom slučaju se pokazalo da je jako bitno da prepoznaš koja je tema sa kojom ljudi dolaze i koliko su oni zapravo obradili pre toga. Tako. Jer ne znači da bi bilo nemoguće, ali verovatno bi to bio jedan jako mukotrpan proces sa obe strane. Da, i mislim, pitanje je koliko bi ja bila spremna da uopšte ulazim u to. I tu ima, mislim, to su često te neke bolne teme, tako da kažem, s kojima ljudi dolaze. I tu ima razlike kad vidiš kad je neko prošao već kroz temu i obradio i sad je spreman da u stvari, jer čak i kad pišemo o svom iskustvu, ono što se dešava kroz pisanje jeste da se mi odvojimo od tog iskustva. Priča ima svoju realnost, koja god da je, kakva god da je, ona ima svoju realnost, naša realnost je nešto drugo. Priča ima samim tim i svoje pravila koje su drugačija od ovih životnih pravila koje mi živimo. I onda neko kada nije još uvijek odvojen od tih nekih bolnih tema, ono što on pokušava jeste da zapravo te dve stvari ono spoji ili da ono previše unese iz životnog i onda negdje i ne prihvata neko neka odgovor ili neku vrstu, da kažem, kritike ili argumentacije u vezi sa tekstom. Tako da ja mislim da je nemoguće. Mislim, ja sam jednom, da kažem, na taj način počela da radim, ali zapravo i ta osoba shvati da taj proces nigde ne ide i onda i onda se i ne nastavi, jel to? Da, ovde si nekako dobila potvrdu i neki, ajde da kažem, i teorijski okvir u koji možeš da ugradiš sve ono što si negde iskustveno sigurno prošla do sada, jer koliko sam razumela ti si imala koliko grupa do sada? Ova grupa koju ove godine opisujem je četvrta grupa. Da. Znači jednom godišnje, ja imam tu zove me pauza 3 mjeseca, nije to pauza 3 mjeseca, mi dalje radimo, nego to je više moje upisivanje sljedeće grupe i sklapanje grupe, jer svako ko dolazi, odnosno hoće da upiše program, pošle meni tekst, popunite jedan upitnik i prolazi intervju koji, ne znam, traje nekako pola sata, sat vremena, u okviru kog stvari prolazimo sve ove stvari, gde meni je, na primjer, bitno i koliko neko hoće da, ko ima vremena da odvoji na pisanje. Jer to su opet, znači, sva ta neka u stvari uverenja, to da, ne znam, ja pišem kad sam inspirisan, to su te rečenice, da vidim da li je neko spreman uopšte da prihvati da će pisati kad nije inspirisan. Imam tu super vežbu koja je u stvari vežba protiv prokrastinacije, gde dobijaju da pišu u neudobnijim okolnostima. Znači, mi postavljamo na početku vreme i mesto za pisanje, njihovo. Znači, ne, ono, vi kad krenete da se bavite mentorisanjem u pisanju ili ono, da edukacijom u pisanju, imate to kao sedi, piši 300 reči ujutru, zato što kao tako je. Ne, nego svako traži svoje vreme i mesto, ono koje odgovara njegovom životnom toku, kako ima decu, nema decu, da li ima posao, do kad radi, kad mu se uopšte na kraju krajeva piše, da li je umoran, nije umoran.
I, i to uspostavimo kao neko pravilo, znači svako za sebe to radi, zna kad mu je vreme i mesto za pisanje, a onda imamo najneudobnije situacije, jer vrlo često to kada mi smislimo da nam je vreme i mesto, prosto se ne desi, jel da, zato što dođu nepredviđene okolnosti i te nepredviđene okolnosti onda mogu da postanu u stvari poligon za pisanje. To negde učimo. I ono što je super do sad bilo uvek, jeste da tad najčešće nastaju najzanimljiviji tekstovi. Kad oni pišu na sastancima koji su im dosadili, u prevozima, dok deca su, ne znam, bolesne ili plaču. Sad svako ima svoje, jel da, neke okolnosti koje nisu okej. I to je meni, recimo, to je jedna od stvari koja mi je bila dosta bitna kod KBK, jeste taj pojam samoprihvatanja u stvari. Mm-hmm. Mislim da mi je on od početka insistira na njemu i ja nekako mislim da je on toliko bitan da nema veze dalje pisanje ili bilo što drugo, mislim da ono, da samo neko samo time da se bavi, da će dobiti mnogo za sebe. Jer podrazumeva upravo to da ti ne tražiš idealne uslove, da ne tražiš idealnog sebe u tim uslovima, zato što se neće desiti, već da zapravo prihvataš sve okolnosti koje ti dolaze i da prihvataš sebe takav kakav si u tim okolnostima. Tako da su meni nekako sa te neke, ajde kažem, teorijske strane, pored tih ono, tehničkih alata koje sam ja usvojila, ti cijeli koncepti, mislim da sam tu i ja lično puno dobila, cijeli koncepti koji su to kao samoprihvatanje, odnosno na samopoštovanje, naprimjer, to je meni bilo kao stvarno, to je sad nešto drugačije. To mi je, naprimjer, bilo jako, jako bitno i to mi je nešto na koliko čovjeka, mislim da bi mogla cijela knjiga da se napiše, možda će mi ja to da uradi. Jer je vrlo, vrlo zanimljivo i to sam baš mogla eto tu da primenim. Znači da nekako, ja sam u stvari uspela da neke stvari koje sam radila jako lepo spakujem. Ono, kažem, aha, to je sad to. Okej, ajmo, samo prihvatanje u okviru pisanja. I onda sad je to dobilo, znači, neki ono, koncept, kontekst i svoje alate i svoje neke vežbe koje sam onda ja tu spakovala. Sjajno. Jako mi je ovo zanimljivo zato što si negde u toku razgovora pomenula iz koje perspektive ljudi polaze kada upisuju glumu, kada upisuju dramaturgiju, kada kreću da pišu, ja ću biti ta hollywoodska zvezda ili ja ću napisati to delo koje će biti sjajno, a onda završimo na temi samo prihvatanje toga da prosto imamo i neke manjkavosti, da neke stvari stvarno radimo jako dobro, ali da na kraju je ideja da prihvatimo sebe takve kakvi jesmo sa onim što prosto negde nosimo, a da to delo koje god da je delo prihvatimo tako kako jeste kao dovoljno dobro u tom momentu jer je deo i proizvod nekog procesa kroz koji smo prošli. Tako da zanimljivo mi je prosto da primetim kakav je to jedan razvojni zapravo put. Da, meni je to super. Ja ovaj kažem, pritom je kao, pa zar ne ide prvo vezano za knjige, kao, zar nije bilo logičnije da prvo ide plašim se, pa onda ide jedan. Mm-hmm. I onda ja objasnim da sam ja kao neko koji je završio književnost, a onda dramaturgiju, dakle neko koji je ono ozbiljan štreber, izašao s dva fakulteta, ja sam morala da kažem prvo jebe mi se tim nekim doktrinama koje sam učila. Vi na književnosti ne pišete. Vi na književnosti učite o velikim piscima koji su izuzetni, ali najčešće samo usvajate kritičare i puno ljudi sa književnosti izaću sa istim problemom. Sa velikom željom da pišu, sa znanjem, znači to su ljudi koji stvarno izlađu sa ogromnim teoretskim znanjem, imaju priliku najčešće da pišu samo teorijske tekstove, što je isto veština izuzetna, ali neko prosto nije za to. Znači, ja nisam otišla, na primjer, u teoriju, ja sam otišla u pisanje kritike na dramaturgiji i tu je moj kritičar, taj unutrašnji, onako baš dobro porastao. Sve izbjegavajući neki svoj način i to, znači zapravo meni je trebalo isto vrijeme da prihvatim na koji ću ja način da iskoristim svoje znanje, svoju kreativnost i to što volim. Ja na kraju krajeva od toga smo i počeli. Ja sam se uvijek ložila na knjige za decu i ne ono kao zato što imam dvoje dece. To je bilo i pre nego što sam imala dvoje. Ja sam svoju prvu predstavu za decu, to je moja prva profesionalna predstava u malom pozorištu Duško Radović koju sam napisala. Sad sam bila, mislim, druga ili treća godina akademije.
ja tad nisam imala ni partnera, ni decu. Dakle, ja volim pozorište za decu, volim književno za decu i negde bi bilo suludo da sam ja pobegla od te svoje, znači ja sam samo našla način da tu svoju ljubav ka pisanju za decu ili ka, to je u stvari neki više pogled, način na koji gledamo stvari za decu, odnosno iz tog možda i nekog dečijeg ugla, našla sam način da to dam i odraslima. Iako mislim da smo mi svi deca, za uvek. Jesmo, da. I mislim da si to jako lepo primetila, jer je bitno da prosto ponegujemo to dete i da mu dozvolimo da se igra, da bi nastale ovakve stvari kao što je tvoj program i kao što su knjige koje si napisala i na tome ti hvala. Vanja, meni je bilo sjajno da pričam sa tobom. Mnogo mi je drago što sam te upoznala pre svega, jer bavim se coachingom i psiholog sam po struci, ali eto, od tebe sam naučila mnogo stvari, moram to da ti kažem, iz jedne potpuno druge perspektive, potpuno si mi otvorila oči na koji način coaching i psihologija mogu da pronađu svoje mesto na, za meni, najnezamislivijim mestima. Tako da, mnogo ti hvala na tome i hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Hvala i tebi puno, i to je u stvari odlika kreativnosti, znaš, da u stvari nađeš nove načine na koje ćeš da uklopaš neke postojeće stvari. Tako da nije kreativno samo, ne primenjujemo kreativnost zapravo samo, ne znam, u kreativnim profesijama, svuda je primenjujemo. Tako da hvala tebi što si bila kreativna, dovoljno i otvorena da na ovaj način vodimo razgovor. Hvala tebi.